Nakon proglašenja potrčaka od strane Marije Kulić, koja je odlučila da u izolaciju pošalje Vladimira Tomovića i Jovanu Ljubisavljević, zadrugari su prokomentarisali njenu odluku, a prvi je bio Lepi Mića. Ja da sam bio vođa i ja bih isto to uradio. Oni sada imaju priliku da se operu i da ti, Jovana, pojasniš sve. Nema tu nekog razgovora i neke diskusije. Ja moram samo da objasnim kako je ona prebolela za 2 dana, što je dečko otpratio sa Instagrama i posle toga je postala neka druga devojka, koja mi je super i ja volim takve devojke, rekao je Mića. Nakon komentara Lepog Miće došao je red da se izabere i omiljena osoba. Miljana i ja smo u apartmanu ceo dan i pričamo o svima. Omiljeni mi je Marko Đedović, on mi je omiljen i mi smo zajedno u budžetu, a tamo možemo i da odmorimo i popijemo kafu. Ja ne moram da spavam tamo, ja moram da spavam sa detetom. On ne može da bude sa Pericom ako se on uspava i zahreće, rekla je Marija. Od početka smo u dobrim odnosima i ja ću se tamo odmoriti lepo, rekao je Marko Đedović.